Gdje je Bajero? Sada pomjera, kako je? Taksi radi, još? Sada pomjera. Sad je Dilek. Sad je taksi ima. Taksi ima. Ođe da je slobodi, zajedno što. Ne, ja. Tako je, tako. Sad može da je. Sad ima šanje. Čekaj, naj, on je dobar bio. Naj, policajac na ovo si. Petka igra. Eddi, kakvi je. Tako je, Konstantino. Baš policajac. Bio je solidan. Bio je jak, nije se plašio. Safet kada Ja sam rekao to. Ajmo Ivana! Lopta sam Ivana, ali stada! Pazi, pazi, pazi!
Vamos,
Bravo, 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 b
Пусти. Malajzija. Pazi. Ne, čekaj. Opta, pipo. Samo je. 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 Samo je.
Možeš da je. Samo liniju gledajte, pika, peki. Liniju, vidjeti se svi, peki. Zajte malo, ti je vlad. Ti imaš ja. Ja se tek sati u foku ima ovih trenera. Bravo, Pinčo! Bravo! Samo ih štem bilja. Ajde, Ivana! Ajde! Ajde, Ivana! Pas! Ako ga upravo isprati učura. Да, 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 да
gledamo se. Ćao. Положи, положи. Есть такой частный сайт. Удар. Гаги, гаги. Ты там, ты сразу, ну, а я...